Košarkaši Partizana u šestom kolu Evrokupa doživjeli su prvi poraz i to na svom parketu u Stark areni pred više od 8.500 gledalaca. Reer se revanširao Partizanu za poraz u prvom kolu, doduše i sa mnogo većim razlikom. Približio se na jednu pobedu u sada bolji međusobni skor. 83-69, iako je Partizan vodio na poluvremenu. Grbo, tu je viđenje utakmice koju je Partizan loše otvorio sa 0-9, stigao je to u drugoj četvrtini, imao +7, otišao sa minimalnom prednošću na odmor, a onda u nastavku bez trojke do onog posljednjeg minuta i trojke Birčevića uz dosta problema u svim elementima igre, gubio i sa 19 razlike i na kraju je to doživao prvi poraz. Pa dobro, šta je tu je, način na koji je izgubio Partizan onako je čudnika u smislu da prvo utakmicu počeli jako loše, a opet s druge strane italijanska ekipa je pokazala već da ide na pobedu, potpuno jedna iskusna ekipa, očigledno. Mi smo i dobili prvu utakmicu, otvaranje je bilo tog Evrokupa, tako smo ih i dobili na njihovu neku i neuigranost i ajde i prva utakmica i tako dalje, gde su mi bez treme, onako mogu da kažem, još za Libiju odigrali utakmicu u gostima i dobili ih, što je bilo jako važno. Tih 9-0 je onako meni pokazalo da kako je došlo 9-0? 9-0 je došlo pretrčavanjem, praktično sve je to bilo iz neke polukontre, što za mene je bilo iznenađujuće da nismo uspeli se odbranimo, čak su bile kontre 3-2, 4-2 odmah u početku utakmice, s tim što ja naglašam, mi ne možemo da igramo pick and roll u napadu, mislim, to je tako i što se pokazalo ovu utakmicu očiglednim, da nas je vrlo lako braniti, posebno sa čevnog dela da iz tog pika mi u stvari odlazimo u neki pop varijantu, s tim što u stvari taj igrač koji ostaje sa strane omogućava našem igraču da igra individualno u napadu, što se pokazalo sa pomaganjem ovakvim kako je igrala ekipa iz Venecije je bilo potpuno savršeno. U smislu da su bukvalno preuzimali sve čak do sredine reketa, udvajali su sve sa strane, jako agresivno su igrali na našim spoljnim igračima, da nisu dozvolili nikakve prodore. Skauting koji su radili je bio savršen, to je inače praktično i rezultiralo ovako, da mogu da kažem, lako dobijenom utakmicom, bez obzira što je ličilo da u nekom delu utakmice gde kad je Partizan poveo sa 7 razlike, da može da održi taj rezultat. Međutim, i do tih 7 razlike se došlo na jedan pad u igri u napadu u Veneciji, da su dosta promašivali, gde su mi davali neke i lakše poene, imali smo neke pogođene šuteve, međutim ništa to nije bilo iz igre, to je sve bilo individualno na odluku igrača da završavaju brže napade i tako dalje. Strateški mislim da mi ovo ličilo malo na podcenjivanje, kao prvo, što Partizan nema prava da podcenjuje nikog, niti igrači, niti stručni štab, tako da zato i tako počela utakmica sa 9-0. S tim što kažem u tim elementima igre šta je tražila Venecija u napadu? Venecija u napadu tražila trčanje, kad smo im zaustavili trčanje, oni su tražili taj mismatch i sve vreme im se bazirala igra na mismatchu, tako da što počnu napad iz pika, gore igrač se spusti sa nižim igračem našim dole, odigra se španski pick and roll, doda mu se lopta i onda ko može da pomogne? Pa može da pomogne samo on igrač koji je ostao u piku. Gore on se spuštao dole, ta lopta je išla nazad i to je jako disciplinovano, znači čovjeku koji može da preti šutem, kad je pretio brza tranzicija lopte i dobili su igrači lopte koji su realizovali i to više s tih slobodnih šuteva. Praktično ja i ne sjećam se da možda je par šuteva bilo preko ruke onih iznuđenih koje je Partizan dobrom odbranom iznudio, ali sve ostalo što se pogađalo se praktično iz otvorene šuteva koje su obezbedili oni kretnju. Drugo, ta lopta je njihova išla brzo, pa čak i dotle da, na primjer, kada ode u tranziciju na drugu stranu, vrati se lopta dole u unutrašnjem igraču koji je to isto realizovao, ali ostane sam praktično. Mi nismo branili reket, nikako, onako dosta, da kažem, bez pomaganja, sve to bilo individualno. U trenucima kad su pomagali su spoljni igrači, što je bilo potpuno pogrešno. I onako bez nekog, da kažem, karaktera smo odigrali utakmicu, pa čak i na tih 7 razlike mi je ličilo onako da ne kontrolišu
praktično taj rezultat koji su napravili. Mislim, gore rezultat u poenima. Svi su podbacili definitivno, to je tako što ne sme da se dogodi. Mi smo s ovom ekipom mogli da igramo i egal utakmicu, što je bilo realno uz njihovu dobru igru. Ništa nismo pogodili i dekoncentracija potpuna na slobodnim bacanjima, da su promašili 14 slobodnih bacanja, oni su bili bolji u skoku od nas, normalno pokazali su veću želju, to je tako. Mnogo problema šutu s polja, spoljni igrači, Zagorac 2 od 9, Markus Pejč 1 od 7, Gordić 1 od 9, Jaramaz 2 od 9. To nisu ostali sami, praktično sve to individualna stvar bila. Oni nama ukradu agresivnom igrom tih nekih 6 sekundi na našoj polovini, onda nam preuzimanjem gore, na gornje perimetru, nama stalno igraju agresivno, nam postave negdje na 11. metru perimetar praktično gde nam dozvoljavaju da mi prođemo tek tako, zato što pomažu, podignu nam odbranu gore, svi nam to rade i to će nam tek raditi ove zbiljne ekipe. Tako kad nam podignu odbranu, ako se ne dogodi da Gordić probije, a probio je danas, međutim, probio je svi ti šutevi su išli preko ruke, nije ostao sam, on je probio par puta, Jaramaz je isto probao da probije par puta, međutim nije uspeo i vi kad ne suzite odbranu, praktično svi ti igrači koji šutiraju preko ruke, niko nije ostao sam. To je ono što je bilo poenta, mi unutrašnju igru nemamo, ako nemamo dobar šut, mi ne možemo da raširimo njihovu odbranu, čim ne raširimo odbranu, oni mogu da nam radi kombinovanu i match-up i da nam prelazi čoveka u zonu, kako god hoće. Uglavnom preuzimaju svakako onaj spoljni deo, znači ovde od 70 stepeni, zašto? Pa zato što mi ne pretimo nikako pick and rollom, a što nema ko da igra. Tako da za ozbiljne ekipe to će biti očigledno, tako da mi, ako se ne promeni nešto, jednostavno imat ćemo mnogo većih problema u drugom delu, sigurno ćemo proći drugi deo svakako, ući ćemo i otićemo dalje, ali mislim tamo se već igra ozbiljnija košarka s ozbiljnim ekipama, tako da će morati da naprave ozbiljnu analizu svega ovoga i da imaju backup. Ja nisam vidio ni backup večeras, da imamo nešto, neki plan B, ali ništa se nije, sve je to završeno individualnim nekim akcijama, onako, i to dosta traljavim. Tako da to je rezultat i pokazuje na kraju krajeva. Volden nije igrao, 8 asistencija manje, 14 promašenih slobodnih bacanja i skakački deficit. Pa taj skakački deficit je veliki problem. Mi igramo potpuno solidnu odbranu, međutim, svih ovih 5 utakmica smo odigrali su solidnu odbranu. I večeras mogu kažem da je igrala se onako agresivna odbrana, međutim nije bila pametna. Jednostavno to je tako. Iz te odbrane koja nije bila pametna, oni su pametni odigrali napad protiv nas, jer to je bilo očigledno da su prošli sve moguće rupe koje smo pravili u odbrani, baš zbog te neke agresivnosti koja, kažem, nije bila kontrolisana, nego je išla sporadično onako od igrača do igrača i pravljeni su i glupi faulovi, neki, mislim, bespotrebni, bez obzira što su oni, na primjer, mislim, treću četvrtinu počeli tako što su ušli u bonus praktično posle minut i po, a Partizan celu četvrtinu ne. Znači, 9-25 rezultat te četvrtine. Pa to je u stvari interesantno, da ti u stvari mora da odgovoriš isto tako agresivnom odbranom i čak i tim namernim faulovima koji su praktično tendenciozni da bi se prekinula utakmica, da im se ne da taj ritam. Oni su odigrali prvo u tempu koji su zadali i mi smo prihvatili taj tempo i čak smo ih jednog trenutka dobili u tom tempu, u trkačkom delu, u tim polukontrama i u nekim brzim rešenjima, međutim, bez obzira na sve, mi nismo pokazali nikakvu pamet u napadu. Kasnije, kad su oni ušli, oni su nas stizali iz 2 šuta, praktično iz 2 šuta, iz nekih lakih poena, iz koši faula, a to je očigledno znači da je reket bio prazan, da su igrači ostali 1-1 i to igrači njihovi koji mogu da odigraju 1-1 mnogo bolje protiv naših igrača. Što dalje? Partizanu sledi teško gostovanje u Bursi.
ovde stižu Ritas i Limoža, uz bursu gostuje se u Rusiji, gde je Ritas pobedio Lokomotivu večeras i sad do duše Venecija je glavni konkurent za tu poziciju broj 1, ima pobedu manje, ali ima sad bolji međusobni skor. Šta dalje? Pa ne znam, vidjet ćemo karakter ekipe sada kad smo izgubili utakmicu. To je jako važno. Pre toga je gostovanje u Zadru. Pre toga gostovanje u Zadru, sad ćemo da vidimo koliko će da padnu ili koliko da se podignu. Mene jedino što mi onako upad u oči, a to je da Partizan gubi identitet jednostavno. Identitet, kad kažem identitet, a to je da mi nemamo više domaćih igrača. Mi imamo par domaćih igrača, sve se to pretvorilo, sad imamo koliko je 7-8 stranaca praktično. To je onako što je uočljivo, jer opet mora da znaju i ljudi iz uprave da publika dolazi i da vidi nekog igrača, našeg domaćeg igrača. Lako je kupiti stranca, taj stranac će sutra da ode. Lično mislim da ako se ne plasiramo jako visoko, da idemo, da budemo u šansi, da igramo Euroligu, da će to bude, govorim iz Evrokupa, to će biti veliki problem za Partizan. Sigurno je kroz ABA ligu, to ima 4-5 ekipa onako da je stvarno mora prođeš toplog zeca i to dobrog, da bi došlo do finala gde je favorit najveći Zvezda normalno. Međutim, ja kažem, ekipa je jaka onoliko, sazna su koliko jaka ekipa i koliko je jak karakter ekipe tek onda kad izgubi utakmicu, posebno i seriju. U stvari, jak si onoliko koliko ti je najjača, najslabija karika. Razumiješ koliko je, mislim, jednostavno je tako. Ali ta najslabija karika kod Partizana može da bude baš taj deo karaktera ekipe koji se stoji u stvari u domaćim igračima. Tako? Znači, oni znaju šta je derbi, oni znaju šta je, koja je utakmica bitna, koliko je ABA liga bitna, strance to i ne interesuje, to profesionalno igre. I onako, samo da se ne dogodi, kao nekim drugim ekipama, da se počeo se biraju utakmice. Mislim, to je veliki problem. Drugo, stići će i povrede. Sve su nas stigle, a tek će stići povrede i tog dela putovanja i tako dalje. Mislim da će morati da se mobilišu i to jako ozbiljno, da shvate da je ovo velika šansa za Partizan, posebno neću da budem sad neskroman da kažem da imaju uslove koje ima retko koja ekipa u Euroligi, da ima na raspolaganju bukvalno sve, da ne bi dali svoj maksimum. Znači, taj maksimum mora da daju, a taj maksimum nije više 100%, taj maksimum u ovim ovakvim takmičenjima je 120-130%.